u subotu od 21 sat ovde na maloj sceni, gostuje Lexington Band, karte su već u prodaju, u pretprodaju su 800 dinara, na dan koncerta će biti 1000 dinara, tako da pozivam naše sugrađane, znaju svi ko je naravno Lexington Band, verujem da će ova mala scena, vidjet ćemo da li će moći da izdrži, da kažem, toliki broj publike, verujem da će ovo biti prepuno, naravno posle toga 12. imamo Biničkog, odnosno orkestar, vojni orkestar Binički, ovde će biti naši gosti, posle toga imamo Artan Lili, imamo veće koje je posvećeno Tomi i Silvani, Tomi Zdravkoviću i Silvani, ona peva za RTS, za Radio Televiziju Vojvodine, Saška Padrov, zaista je interesanta, mnogo lep glas ima i verujem da će zaista ljudi uživati. Imamo Anu Štajdokar, verovatno ćemo imati možda još jedan koncert tamo do kraja avgusta, ali naravno sve to o tom potom. U svakom slučaju verujem da će biti interesantno Pirotsko leto, da ne zaboravimo folklorni festival međunarodni i verujem da zaista da će pirotska publika i ove godine uživati u Pirotskom letu.